prelomni trenutak za naš ceo zdravstveni sistem, za našu Srbiju. Sad, ako ne uradimo, maksimalno se ne posvetimo vakcinaciji, nas bukvalno biti neće, jer je toliko veliki broj prijema, a nasuprot tome duplo manje otpusta, da mi ćemo doći u situaciji da nećemo više imati nigde u Srbiji ni u jednoj bolnici slobodno kreveta.